Alo? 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 Ništa se. Nemoj, molim te, da ne kida zivci, kad te molim, vi dozivam. Diži se! Idemo. Ne, nego ćete vi tako da kunjošete po čitav dan, be. Na što to liči? Idemo. Gimnastika, voće, povrće, doručak, zdrav, letnji, sve po redu. Slađo. Vežbe radimo danas. Slađo. Ništa me ne zove, nema potrebe. Zašto, Slađo, nisi kao i svako jutro nam skuvaš kafu? Znaš, pa da ko ljudi sedimo da pijemo kafu, da pričamo. Znaš, nisam se probudio normalno skroz, majke. I ti isto, da? Nećemo još tako. A šta da radim? Si bre normalan bre čoveče bre, pa vidi nešto ličiš bre, izgledaš ko će vap neke. Šta mene fali? To nije loše. I ova glista ovde što se rasteže. Alo? Ajde. Znači nemoj da me nerviraš, diži se. Ajmo će da nas poubija bez veze. Nego šta ćeš? Kreni, ajde, brže. Ajde, idemo. Brže u salu, ajde. Idemo. Sedaj. Prvo ćemo ovaj položaj joge. Bravo. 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 Constantly, and it gets just for free. Baby boy, what you've done to me. The love that you give to me, I thought about it constantly, and it gets just for free. I wanna love you. The love. Joj, nikad visnje. Uzi votu, neću da vežbam. Ja. Joj, kako sam umoran. Sve me boli. I krbe nadla, i rebarca. Mene svaka koščica. Joj, sad bi mogla padne na snicla. Ili neka slaninica. U cvarci. U cvarci. Evo baš ide šnica. Ajde. Zdrava hrana. Pa posle ceđena pomoranđa za doručak. Da. Slađo, Ćuti. mi smo višnje za cvarci. Jel ima? Ima cvarci, ale slanina, jaja. Jedi to bre, kakvi čvarci bre, posle aerobika bre. Slađo, di jedemo ove gumene stvari, serene bre, ko za decu nešto bre, daj di nemo bre. Banane, mango, mandarine, pomoranđ, ajde, rokne. Ne rancu, zelim bre, kremenadlu, lesnicla bi bila dobra, da. Hoćeš bre da i počneš da jedeš bre. Bre, ovo... I ti isto, ništa ne gledaj, ajde. Ujedu majmuni u džunglu. Ništa nisi bolji od njih u određenim trenucima. Slađo. Ja ću bananu. Bananu imaš ovde, isečenu, ostavi tu bananu. To je, ostavi bananu za sutra. Stavi bananu, nemoj da nas izubija. Bre, samo neka pravila. Mogu, ko se ovih da jedem, ne mogu da spavam. Sve me boli. Slušaj, aj reci sad majke ti da se ne osjećaš bolje. Ajde, da si oran, razumeš? Ja da se moram. Ja sam bre tek sad izlupan kao ništa, ko da me traktor pregazio. Pa bre, boli me sve. Šiba me ovde, ovaj 7. prsten mi iskosio, a i ovo rebarce me ševa. Sad mi se tek spava, ne vidim noć. Molim te, nemoj da imamo neku seljačku ranu kad te molim životiti. Slušaj, sve iz tanjira da se pojede u roku od 5 minuta. Ajde, Ruć. To su vitamini, alo. Radite gimnastiku ovde pola sata, pola nisi ni radio, To. Da razvuču me jednu gibanicu.
Ti ćeš da razvučeš gibanicu. Može. Te razvučem ja ovde ko lajcnu, Pa sad ću... Kjo ti malim, tajde. Lepše ti da izgledamo kad imamo čvarst i slaninu. Ele gibanic. Slušaj me sad. Ti si moja gibanic. I ti si moja... Znaš šta ti si moja sarmica. Jedi. Jedi, cvrle bre, vidi šta ti kaže žena, jedi. Slušaj me dobro, sve. Tako. Sve, ajde. Jedi! Naručkao se. Pa neš da ćeš da ideš sad? Idemo negde u selo da ima kosmičarnosti. Imam iznenađenje za tebe. Zlađo, ti si super. Pa znam. Da idemo. Ideš ideš u kuhinju. Da jedemo rosilj. Da. Ideš u kupatilo. Da se Da se kućima. To nije loš. Da se kućima. Da se pravimo kao mi smo nesto kao. Ko te nauče, majke, ti takve bezobrazne stvari da pričaš? Na televizoru. Sram te bijelo. Slušaj ono na televizor, svastima bezobrazno pričaju stalno. Pojedi to, ajde. Pojedi to još jedno parče. A gde idemo to? Ideš da se kupaš u kupatilo. Ma ne dolazi u obzir. Ma neću, ja ne želim da idem da se... Ovo nije februar mesec, nemoj se zebaci da moj ti da se razbolim. Ne dolazi u obziru. Ne želim, neću se kupam, merisu mi noge, ne. Ma smrdiš, čoveče! Neću se kupam, ne želim se. Ma neću, ne pričaj mi ništa. Smrdi cela kuća, Ne lupe glupo. molim te! Pomerisi. Sam vidiš. Dobro, ono, to malo nedostatak tesnosti. Aj, gledaj sam to. Eto, vidiš. I šta fali, kogod se on ne svesti od moje sarape, damo mu malo sjeđu na ranzu i on čovjek vesel. Ne maše rukama, samo onda ne maše rukama, molim te. Dobro. Idemo da se kupamo. Ajde, kupajte se. Imaš 5 minuta dođeš. Naravno, sad ću samo... Zapamtit ćeš me, vidjet ćeš. Šibajte na kupaj. Znači, zapamtit ćeš me, ne budeš li došao, imaš 5 minuta. Kreni malo, ajde. Kradios, uzi ubanan, uzi sve. Sakri ispod krevet. Neko Ne stane. kradi banane. Jedna da ne... Nećemo! Da ne provali, ćao. Nema ve, tu ću ja da uzem. Ajde, aj ćao. Ko te naučio, majke ti? Ko tu cicuke bezobrazne reći? Morala sam da radim vežbe sad. Radila sam neke duboke, dubinske stvari koje nemam pojma šta sam radila. Čekaj malo, pomeri se bre dlakavac i kosa. Jedi! Naručkao se. Pa neš da ćeš da ideš sad? To? Da mi si vi o čemu? Dođe neki gosti. Ovo ću sve nju i dostavim do ona večera.